Dejan Simonovski, umetnik iz Plandišta. Ovih dana završava svoj najveći projekat do sada, Dečiji park iz bajke, na kojem je radio dugih 5 godina. Vodeći se onim da ljudi moraju da čuvaju ono što im se pruži, ovaj umetnik ne odustaje od svoje zamisle, da najmlađima pruži mesto za zabavu i igru, pa je tako i ovog puta, pored svih problema koji su ga pratili, uspeo da realizuje svoju ideju. Dečiji park iz bajke je projekat koji je započet 2008. godine. To je projekat koji je finansirala naša donatorska kuća iz Beograda, Balkanski fond za lokalne inicijative. Bio je otvoren konkurs za oživljavanje zelenih površina i ja sam se prijavio sa idejom jednog parka skulpture koji bi, pored te vizualne funkcije, imao i zdravu dečju igru, da kažem. Na konkursu sam prošao, dobio sam sredstva i prvi deo posla urađen je i montiran u julu 2008. godine. Sama ideja došla je upravo u momentima kad sam vreme provodio sa svojom decom u parkiću u Plandištu, kako bi ja tu radio, šta bi ja to promenio. I tako su počele polako skice.